Pesan pausa, escucha. Pa vidio sam da, da je... Mislim, je bura zove tiša, gdje je kupio sam sam? Pa vidio sam da su. Za Tamare su. Vas treba da kupio. I sad ti tu cijeli dan sam da bude prva godina. Da ima te neko. Ja da sam da eni, da ima preca. Treba ti vlastiti proizvodnje. Da znaš kako je, da bi se odjurili ima rezultat. Vi znate koliko ste se uložili u svaku dvorcu. Vremena i novca i znanja i svega. I još se ti se mora hrpa svaku te. Kockice i vrijeme. Gotovo u tekom broju kad nemaš vode, nemaš ničem. To sam čuo, a za povlanci nema da se povlanci. Da, što sam to čuo, na Čigri su ovak pričali dečke, nisam se da to nema izrebao. Ali izgleda je. I bilo sam na fejsu i onda sam zoveo na brzo zdravje. Da, tako sam ja, da, evo. Kaj da, mislim, nemaš nikaj kaj. Mađari imaš na prvom mušterače, pa želuce.